Dick. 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 Ćao, ortak. Ćao, ortače. Jedva sam se doguzeljao. Kad si ustao? Malo pre. E, ona rakija od sinoć, znaš, razvija maštu. Strajo peko. Kakav on šljivik ima. Ko duša. Ono nisu šljive, ono su lijekovi. A kako je to dobar čovjek, pre svega. Hajmo na kavu. Hajde, udarimo neku čapricu i srčemo. O, gdje ste drugari? Standardno, a? Jašt. Znači dva sutljaša. Aha. E, znači prošao mi i Šalke, Arsenal i Manchester, a glupi Kaljari, znači, gubi na svom terenu. Ajmo, žabari, pua! Koliki ti je dobitak? Ma nije puno, ali imam neki drugi tiket, to u pola pet počinje. Pa pogodite okvir gola jednom pua! Kakvo dupe, napu. Kakvo dupe. E, majki, ono sinoć je bio lijek. Strajo, Petra. Nemoj toliko da pušiš. Smeta mi dim. E, jesi čitao novine? Lisica ubila lovca puškom. Lisica lovca? Da, da. Nisam obrnuo riječi slučajno. Joj, gdje je to? Daj da šerujem. Evo, odmah posle ovog štrajka u Kikindi. A da li je ovo neprovjerena glasina? Šerovano! Hoće li ikad nešto žensko da uđe u ovu kafanu? Jao! Bila Ksenija malo. Trebalo je dvoje po pet. Koja Ksenija? Ova što radi preko puta. Ksenđa. Reci Ksenđa šta me zajebavaš. Aj promeni ovu muziku. Očit. Osjećam se kao da imam na glavi neku žabu koja mi jede mozak. Ako se ikad meni vratiš, neka to bude zadnji put. Sad će tri puta da ponovi na ostariću. Ostariću, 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 ogrubiću. Znam disk. Gdje je ovo fač? I sve će biti. Radi drugu. Sad će ovo. Če se nam ovo sutljaš? Odnevam ja dok je bila ona tmuša. Kad se skori ne mogu fino da operem. Vidi mačka. Padnuti životinje žive u šanku. Nemoguće. U ovom šanku ne mogu da opstanu ni endemske vrste. Ono nije mačka.
Nego šta je? Endemska vrsta. Ćao momci! Ćao paćan, paćan! Ako vam crna mačka pređe put, to znači samo jedno. Životinja je negde krenula. Jesam ti rekao da je mačka? Nije bre mačka, vrsta! Kolona! Niki! Je li vrsta ili kolona? Mačka, mačka. Dajde nam još dva sutljaš. Čekaj, ja ću sok. Negazirani. Ima samo rijetki. Hoćeš rijetki? Hoću bresku. Ima samo rijetki. Jabuka je. Aj, daj. Ej! Pa mi uopšte više nemamo para. Hajde da smo mi da bacimo kruh. Hajde pa see you tonight. E sad, ako nas je čula Viki na terasi, završili smo kod nje za ceo život. Ja nisam. Ti si ovako goropad naprdnuo. Hajde ti sad dokaži ko je. Pa tebi su se vidjeli oblačići iz guzice. Šta je ono očiju? Handa neka flaša. Neočekivano kilo rakije. Neočekivano kilo rakije koje nas iznenada razvaljuje. I rešava stvar. Čero sam.